sada avantura. Da, imali smo temu za dame, sad je vreme za jednu temu za muškarce, je li tako? Tako pogotovo je, uglavnom muškarce. Pogotovo one koji vole da pecaju, da, sigurno ima neka dama koja vole da ribolov, je li da? Mora da ima, da. Blizina Dunava, veliki broj čardi u Begeču i okolini, privlači domaće, ali i strane ribolovce. Jeste, čuli smo da je zaista tako. S obzirom na to da nam je naš Milenko rekao da će do kraja jutarnjeg programa da otkrije recept begečke riblje čorbe, hajde da proverimo da li je on možda nešto i upecao. Milenko, dobro jutro, evo, uživo na Dunavu, na Čamcu, već vidimo ove prve kadrove, ne može bolje ujutro biti. Ili bilo već nekog ulova, reci ti nam. Dobro jutro još jednom, odavde sa Dunava, ovoga puta, sa leve obale Dunava. Veliko nam je zadovoljstvo da imamo priliku da idemo u jutarnji lov ribe sa legendom Alesem od rođenja, kako kaže legenda Begeča, gospodin Braša. Gospodin Braša, dobro jutro. Dobro jutro. Hvala vam na izvanom vremenu za naš jutarnji program i što ste nam dozvolili da lovimo sa vama profesionalni alas, bolje vas našli, profesionalni alas od vašeg rođenja, od 7. godine, tako? Jesu, od 7. godine. Gde se nalazimo trenutno, evo da kažem? Mi se nalazim između Begeča i Suseka. Na levoj obali Dunava, tu imamo upravo postavljene vrške i senkere. To su zamke koje se postave i koje se svaki dan, svakog jutra gledaju. Bez obzira na vremenske uslove. Bez obzira na vremenske uslove, leti i sada i ne mogu da budu neki loši uslovi, ali, kažem, bez obzira kiša, vetar, šta se dešava, te zamke se pregledaju da bi se ulovila živa, sveža riba, da se iznese na tržište ili u restoran. Tako. Znači, gospodine Brašo, sad ako nama padne kiša, nema prekida? Nema prekida, nema prekida, mi radimo. Jeste. To mora da se obavi i to negde do sad, dva vremena. Se obavlja, završi se i onda idemo, onda mi posle idemo da uživamo. Onda idemo da pravimo ribu čorbu, ako nešto uvijemo. Ako ulovimo nešto. Koliko ima kilometara duž ove leve obale, koliko prolazite svako jutro? Pa ne idem ja mnogo, ja sam neki lokal patriota, radim na mom terenu, pošto nas ima tu ribara na ovom terenu dosta, da ne bi jedni druge umetali. Svako neka svoj kolač tamo poželje, pozobav, što kaže, na svom terenu, a mi se trudimo da nikom ne smetamo. Braša, kako je bilo prethodnih dana? Jel možemo da očekujemo nešto? Prethodnih dana je bilo, voda je dolazila. Dunav kad nadolazi, on i donosi ribu. Međutim, danas je voda stala, stagnacije Dunava, što kaže, najgori dan za ribolo. Međutim, možda ste nešto juče ulovili, ali nema problema. Mi smo uhvatili najgori dan za ribolo, ali ćemo... Tačno smo pogodili kad stoji Dunav. To možda se vidi u hidrometeorološkom zavodu, ali nema problema, mi ćemo sad ipak da pogledamo. Nikad se ne zna, znate, nikad se ne zna. Braša, mi smo krenuli, kako kažu Beočinci, uzočim kako... Uzočim protiv, ko begečka nana uvijek ide protiv vode. Šta znači to? A to znači da kad su radili na Petrovaradinu robijaši, kad su pravili tvrđavu, da su se ti ljudi odande naselili ovde u Begeču. Bežali su od prokrete Jerine, je li tako? Jeste, ali jedne noći se probudila jedna nana koja je rekla, ajde mi begamo protiv Dunava, idemo gore. Da. Ovamo, prema Bačkoj Palanci i Loku i tako dalje. Dobro. I svi su bežali prema Beogradu i onda su i tražili tamo da ih nađu mrtve. Međutim, ove nisu nikad naše zašli protiv vode. Prosti. I to je ta begečka nana. Ajmo sad da menjamo poziciju i da vidimo. Tako da bi mi Ajde. Mogli da probamo da vidimo da li, da li ima tu neke šta. Sreće. Ovo je prva naša zamka Ajde. Koja je postavljena i to mi određujemo otprilike mesto gde je dobro ili... Gde riba hoće da naiđe? Tu je sa nama i vaš prijatelj. Tu je i moj kolega Svetozar Filipović, profesionalni ribar, koji mi se u penziji, ali dobro radi, Cveta jeste. Tako mu tepamo, inače. On svako jutro ovako pa, sa mnom. Svako jutro, da, svako jutro sa mnom i nas dva starca se družimo i tako. Ako nešto bude, bude, ne bude, podelimo i što ima i što nema. Pa dobro, i to kad nema, to nije loše. Jeste, da. Uvek ima neka rezerva, ili? Sedi dok ja ne uvatim. Jeste, uvek. I znaš šta, uvek u čardi ima ribe tamo da mi pojedemo, ima uvek od zeta u bazenu žive ribe, a mi samo dodajemo svakog dana ove reče ribe, jer bez ovih riba nema, što kaže, prave ribe bez ove dunavske. E sad smo upravo zakačili jednu zamku, ona se teško i nađe, ali dobro. Ja sam smetan što stojim ovdje. Ne smeta, ne, meni ne smeta ako vama ne smeta. Dobro, ne. Sada ćemo da pogledamo tu mrežu, jeste to malo prljav posao, ali dobro, nećete zameriti. Pa tu smo, pa danas radimo to, pa takav je. Koliko god da treba. Okupat ćemo se posle. Vode ima. Samo da se ne kupamo u Dunavu. Može i to. To je sve, to sve ide u radi staž. Sve ide u opis posla. To je sad sakrivena mreža da ne mogu da nam nađu ni neki koji bi pokušali da nam
Ajde vidimo, ali ima nešto ove prve. Sad ćemo vidjeti ako ima. Juče je imala, u zadnje dva dana imala. Ajde. Što ne znači sad, već vidim da je prljava. Danas nema, a bila je zadnja dva dana. Ništa, vraćam. Aj, jao, dobro, vraćamo. Vraćamo i sad idemo kod sledeće. Znači mi imamo tih više komada. Tako. Ajde, dobro, vratili smo. Imamo više komada, sad idemo kod sledeće. Koliko nam treba brašno sledeće? Pa sad ja minut, evo tu, od vode. Iz ove grane mi tu bijemo. Slobodno viš tako. Evo, ja ću opet tu da sedim. Samo da je prvo. E, na tvoje mesto. Da slediš i da stojiš kako hoće. Sad ću mi brzo doći do sledeće. Brašo, rekli ste vi od sedme godine pecate. Prva riba koju ste upecali je veliki smuđ, veći od vas. Pa bio je veći od mene. Kako je to izgledalo? Pa to je bilo, ja ne mogu da vam opišem, to je bila fantazija. Kao dete, moj otac i brat nisu mogli da ulove tri dana, ništa nismo imali da jedemo. Onda sam ja uzeo tu mrežu da pokušam i zabacio sam je i to je bila sreća, ona prava dečija sreća. Početnice. Ili nas je Bog vidjelo, ja ne znam. Inače šta bi mi jeli, šta bi se desilo. Ima jedna čuvena, kako ide još jedna čuvena izreka? Za to. Što, to je najčuvenija švapska izreka, što luđi seljak veći krompir. Da. Znači, neki početnik, da bi se opredelio za neki posao, mora neka sreća da naiđe da bi se on za to opredelio inače. I to kad ti se prvi put desi, onda te to inficira. Da. To je jedna infekcija i onda to tako ostaneš za ceo život. To mene i opredelilo da budem ribar. Eto, to od detinjstva još. I voleo sam to uvek, pošto sam, kažem, od toga othranjen. Ajde da vidimo sad, jel ima nešto ovo drugo. Sad je ova druga, vidjet ćemo. Ova druga, pa onda da mi idemo dalje. Idemo u treću. Idemo u treću, a onda ćemo posle ponovo da se uključimo da vidimo jel ima treća. Ima treća, i pušta je dole, vraća. To se samo digne i pusti. Koliko nam treba brašno do treće, ali možemo dosta? Pa minut, dva, evo. Ajde još minut, da ostanemo da vidimo tu treću, da li će biti treća sreća. Malo ko ćemo dati gaz da bi brže stigla. Ajde, malo da damo gaz, sad ja ću da sednem. Sedi ti, tamo ja ću od... Ajde, može. Ajde, može, da. Sad ću ja da u ribama, vi da pričate. Malo ćemo ostati još malo da vidimo do te treće, da probamo da vidimo taj neki ulog. Nadamo se da će biti do kuća, ali sad to se nikad ne zna. Nekad se desi, bude jedna od 10, 20, 30 kila, 50 kila. Ako bude jedna od 10, 20 kila, mi ćemo ponovno da se uključimo u program. Odmah ćemo da pečemo. To mora da se snimi i odmah pečemo na čarvi. A sad ćemo da vidimo da ostanemo u programu još ovu jednu. Još ovu jednu da probamo. Kažu treća sreća. Da li će biti i nama treća sreća? Mi sada idemo nizvodno iz levo obalu Dunava. Pa ćemo vidjeti da li će to, da li ćemo imati sreće. Nekad bude u prvoj sreće, nekad u poslednjoj. To se ako bude u poslednjoj, opet ćemo snimati. Opet, da. A, smora, pa kako ribolovci bez ribe, pa to... Ovo, ajde, lepo na vodi, ja lepo, lepo vam je. Oblaču. A kako je prošlo kad ovde, sve zaledi, kako onda? Kad se zaledi, onda idemo peške. Ja smete? Uzemo sekire i bušimo rupe i stavljamo mreže. Ja smete vidim? Može smemo, samo tamo gde ne teče voda, tamo se postavlja u mreže. A gde teče voda, odljena voda. Ali uvek se nađe tako mesto, tu se i riba krije. Onda znamo mi ta mesta i tako radimo. To je fantazija. Fantazija. Imamo to snimljeno nešto što sve nema. Ali bilo upadanja? Pa bilo je i toga, bilo je upadanja, ali mi se pripremili, mi znamo kako da se ponašaš. Vi se pripremite ako upadnete? Uzme se jedna motka ovako dugača, 4-5 metara, držiš na sredini motke. Dobro. Ako ti upadneš, motka je tu i držiš se, popneš se gore. A kako onda ladno na Dunavu? Pa ladno je, šta da radim? Moram da se izdrži. Koliko imamo sad još leve treće? Evo, tu smo od 50 metara. Evo, 50 metara. Sačekat ćemo još 50 metara pa da vidimo da li ima nešto treće. Onda ćemo se ponovo upadati još jednom. U toku našeg jutarnjeg programa imamo, ako budemo ulovili nešto, imat ćemo čorbu. Ako ne budemo ništa ulovili, ima kozeta u bazenu. Ješimo paštete od ostolovika. E, sad, kad kažete paštete od ostolovika, jedan dobar slagor za moje pitanje. Vi ste autentični po tome što pravite vrhunsku paštetu od tostolobika, a najveća riba koju ste uhvatili od tog tostolobika u Srbiji jeste tostolobik od 60 kila. Jeste, jeste, tačno. Evo sad... Kako je to izgledalo? Pa to je izgledalo jako lepo, još to je bio albino, taj neka mutacija genetska kod tog tostolobika, veliki tostolobik i baš taj mutiran imao je boju neku zlatnu, providi se praktično. Aha. I mi smo ga i pojeli, izuzetno je bio ukusan, lep. I to je riba koja je naša najzdravija riba ovde na našim prostorima, ne na našim prostorima. Rusi kažu da to su obi, nema ni u trećoj, da kazao sam ja nešto, da je to sada, nije vreme najbolje za današnji dan. Rekli smo pašteta, to je nešto najzdravije. Ja sam
kao dete, kao i svi ostali, kad imamo neku anemiju ili slabije okoštavanje, morali smo da pijemo ono riblje ulje. Znate, da je to problem. A to je ulje koje nema lep miris, loš, smrdi to. I onda sam se ja trudio da napravim nešto koje će biti isto to kvaliteta, ali da bude ukusno. Da deca to jedu, da rado uzimaju. I napravio sam... napravio sam nešto što je tu zdravstveni aspekt na prvom mjestu. Znači, i ukusno, i dobro. Znači, tu u ribi su svi minerali i svi mikro i elementi iz prirode po Mendelijevom sistemu, sve ima u ribi. Brašo, znači, drago mi je sve u ribi. Mi da nastavimo da proveramo mreže. Da. Nastavite. A riblju paštetu od Ostolobika ćemo probati kad dođemo, dođemo sa... u restoran. Tako je. A ako bude i neke ribe, pripremit ćemo i riblju čorbu. Hvala Bogu, da sve za njih mi nastavljamo dalje, nizvodno od izlevo obalo Dunava, pa ćemo probati. Ako bude nešto, mi ćemo se javiti da vidite ribu i da vidite našu uvek. Da se uverimo u sve. Odlično, odlično. Hvala Milenko. Pozdravi Brašu, pozdravi Cvetka. Bistro, što se kaže nama. Recite bistro. Nam bistro. Želimo vam bistro. Eto, bistro. I dobar ulov. Veliki pozdrav i dobar ulov. Biće sigurno i dobre čorbe. Sigurni smo u to.